Dobar dan, poštovani gledoci. Pratite vesti javnog servisa. Patrijarhu Srpske pravoslavne crkve Porfiriju i sedmorici vladika koji su bili u njegovoj pratnji, danas je zabranjeno da uđu na Kosovo, saopštila je Kancelarija za Kosovo vlade Srbije. Kosovska policija na prelazu Merdare danas nije dozvolila Patrijarhu Srpskom Porfiriju i sedmorici Arhijereja Srpske pravoslavne crkve da uđu na teritoriju Kosova kako bi utorak prisustvovali svečanom početku rada redovnogodišnjeg zasedanja Sabora u Pećkoj Patrijarši. Zbog toga Sabor Srpske pravoslavne crkve neće, kao što je bilo planirano, početi sa radom sutra u Pećkoj Patrijarši, već će se Arhijereji okupiti u Beogradu u hramu Svetog Save na Vračaru, gde će u 9 sati početi liturgija. Bez ikakvog razloga i obrazloženja, Patrijarh Porfirije i episkopi vraćeni su sa prelaza, odnosno uručene su im takozvane odbijenice. Za sada nema potvrde, ali ni demanta ove informacije iz vlade Kosova i Ministarstva inostranih poslova. Evro je od juče jedina valuta za transakcije na Kosovu. Završen je prelazni period Centralne banke Kosova. Od danas, po uredbi, važiće kaznene mere za oni koji koriste dinar. Premijer Albin Kurti je u izjavi za našu kuću govorio o uredbi Centralne banke Kosova za korišćenje gotovine. Centralna banka Kosova je pojasnila da je cilj zakonitost, transparentnost, a ne kažnjavanje i davanje kazni. Oni su ti koji su iznad nas i vode u ovom procesu tranzicije kako bi prelazak na sredstvo plaćanja bio što lakši, rekao je Kurti i ponovio da propis Centralne banke Kosova nije protiv dinara, već i za evro kao jedino sredstvo plaćanja na Kosovu. A naredni sastanak na nivou glavnih pregovarača Prištine i Beograda održaće se u Briselu u sredu, najavio je portparol Evropske unije Peter Stano i dodao da očekuje da od obe strane da pokažu fleksibilnost i spremnost za kompromis po pitanju dinara. On je istakao da se nada da će ovo biti poslednji sastanak na tu temu. Stano je naveo da će se na sastanku tražiti održivo privremeno rešenje za ljude koji su pogođeni uredbom Centralne banke Kosova i ističe da je najbolje mesto za razgovor Kosova i Srbije pitanju upotrebe dinara upravo pod okriljem Evropske unije, ističući da je Evropska unija tu da pomogne da se pronađe rešenje za ljude koji su pogođeni uredbom Centralne banke Kosova. On je još dodao kako se nada da će ovo biti poslednji sastanak na ovu temu, jer kako objašnjava, ove teme skreću pažnju sa onoga što je zaista potrebno. Kako istakao, Evropska unija nastavlja da pomaže obema stranama da postignu potreban kompromis. Zamenica predsednika opštine Leposavić, Marina Bogojević, je u intervju za našu kuću izjavila da je srpskim građanima potreban samo zakonodavni okvir kroz zajednicu srpskih opština i naglašava da su intervencije paralelnih struktura do sada izazvale veliku pometnju u narodu. Kroz samu tu instituciju, ZSO je po meni i po svim ovim na terenu rešavanja problema jedina moguća naša opcija da imamo direktnu koordinaciju sa Prištinom, direktno rešenje iz Prištine, direktno, jer mi više nemamo, ne gledamo unazad i u dva predsednika ili u dva, gledamo realno stanje koje je sad na terenu, a to je realno stanje nam je da se bavimo nama, sobom, kroz upošljavanje mladih ljudi, što sad činimo kroz opštinu. Imamo već dva konkursa, izlaze nam novi konkursi. Zato su mi, naši ljudi i naša omladina iz opštine Leposavić i mislim konkretno na cijeloj teritoriji severa opštine, nije otišla zbog politike Kosova, nego zbog politike Srbije. A Komitet ministara u Savetu Evrope neće raspravljati o Kosovu na sastanku koji se očekuje ove nedelje, potvrđeno iz te institucije. Kosovo nije na dnevnom redu sednice Komiteta ministara. U ovoj fazi nemamo više informacije, navodi se u saopštenju. Prema dnevnom redu, ministri iz spoljnih poslova 46 zemalja članica Saveta Evrope održat će svoje godišnje zasedanje 17. maja 2024. godine u okviru obeležavanja 75. godišnjice organizacije.
Na dnevnom redu će biti mere koje Savet Evrope nastavlja da preduzima kao odgovor na rusku agresiju na Ukrajinu, implementaciju Rejkjavičke deklaracije usvojene na samitu šefova država i vlada 2023. i usvajanje okvirne konvencije o veštačkoj inteligenciji, ljudskim pravima, demokratiji i vladavini prava. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić razgovarao je danas telefonom sa nemačkim kancelarom Olafom Šolcom, sa kojim je, kako je rekao, imao dobru i otvorenu razmenu mišljenja o svim pitanjima od obostranog interesa, uključujući i situaciju na Kosovu, ekonomsku saradnju i evrointegracije. Srbija ima obavezu da primeni Ohridski sporazum. Ovo je predsedniku Srbije poručio nemački kancelar Olaf Šolc. Kako je saopšteno, tokom razgovora sa predsednikom Srbije Aleksandrom Vučićem, Šolc je podvukao značaj dijaloga Beograda i Prištine pod posredstvom Evropske unije i naglasio nemačku podršku tom procesu. Kako je naveo portparol nemačke vlade, Šolc je izneo i stav o bilateralnim odnosima i naglasio zajednički interes za konstruktivnom saradnjom orijentisanom na postizanju rezultata. Kako je saopšteno, kancelar Šolc i predsednik Vučić dogovorili su nastavak otvorenih razgovora i kontakata. Sa druge strane, predsednik Vučić je saopštio da je Šolca obavestio o, kako je naveo, nepodnošljivom stanju po srpsku zajednicu na Kosovu, kao i o upornom izbjegavanju Prištine da izvrši svoje prihvaćene i potpisane obaveze, pogotovo u pogledu formiranja zajednice srpskih opština. Dobra i otvorena razmena mišljenja sa nemačkim kancelarom Šolcom o svim pitanjima od obostranog interesa, o situaciji na Kosovu, kao i o veoma uspešnoj ekonomskoj saradnji i stalnom povećanju trgovinske razmene između naše dve zemlje, saopštio je Vučić. Kako je naveo, zahvalio se Nemačkoj na posvećenosti ekonomskim odnosima sa Srbijom i velikim investicijama koje su u znatnoj meri doprinele brzom napretku Srbije. Vučić je istakao da su dvojica zvaničnika razmenili mišljenja i o svim delikatnim pitanjima u kontekstu aktuelnih globalnih dešavanja. Vršilac dužnosti direktora Kosovske agencije za statistiku Avnika Strati na konferenciji za novinare, na kojoj je najavio napredak terenskog rada za popis stanovništva, porodične privrede i stanovanja na Kosovu, govorio o izazovima s kojima se ova agencija suočava. On je najavio da je do sada prijavljeno 1.420.148 građana, pozivajući ih da nastave sa registracijom. Vršilac dužnosti direktora Kosovske agencije za statistiku istakao je da je do sada samo opština Dragaš podnela zahtev za produženje roka za registraciju, dok za ostale opštine još uvek nema zvaničnih zahteva. Opština je putem dopisa zatražila produženje roka, ali statistički gledano nema razloga za odlaganje. Prijave su uglavnom bile aktivne, pozivi na registraciju su masovni, ali postoji određena zabrinutost građana da ne propuste registraciju. Poziva matičare da ponovo posete posebno prazne stanove kako bismo bili sigurni da niko nije izostavljen, zaključio je Arifi. Kada je o vremenu reč, početak nedelje sunčan sa povremenim naoblačenjem i kratkotrajnim pljuskovima lokalno. Maksimalna temperatura danas je iznosila 22 stepena. A utorak i sredu će padati kiša. U oblasti lokalnih pljuskova sa grmljavinom očekuje se količina i do 20 mm padavina, a lokalno i više. Očekuje nas blagi pad temperature sa maksimalnom vrednošću do 18 stepeni. Pratili ste vesti na srpskom jeziku. Hvala na pažnji i doviđenja.